savršeni mir. Ko se tebe drži, čuvaš ga jednako u miru, jer se u tebe uzda. Isaja 26.3. Ima mnogo onih čije srce pati pod mučnim teretom svakodnevnih briga, zato što teže da dostignu standard ovoga sveta. Oni su se odlučili da služe ovom svetu, prihvatili su njegove teškoće i usvojili njegove običaje. Na taj način oni su uprljali svoj karakter, a svoj život učinili pravim teretom. Da bi zadovoljili slavoljublje i svetovne želje, oni postupaju beskrupulozno, a posle ih tišti teret krivice i griže savesti. Neprestana briga iscrpljuje životne snage. Naš Gospod želi da odbacimo taj ropski jaram. Pozivajući ljude da uzmu njegov jaram, on kaže, jer je jaram moj blag i breme je moje lako. On im nalaže da najpre traže Božje carstvo i njegovu pravdu i obećava da će im se dodati i sve drugo što je neophodno za ovaj život. Briga je slepa i ne može da razazna budućnost, ali Hristos od samog početka vidi kraj. U svakoj teškoći on ima pripremljen svoj put da nam pritekne u pomoć. U svojoj brizi za naše dobro, naš nebeski Otac ima hiljade načina i puteva o kojima mi ništa ne znamo. Oni koji prihvate načelo da im služba Bogu i slava njegovog imena budu na prvom mestu, vidjet će kako brige i teškoće iščezavaju i kako je put pred njima jasan i poravnjen. U Hristovom srcu koje je bilo u savršenom skladu sa Bogom, bio je i savršeni mir. Nikad se nije uzdizao zbog odobravanja ili pohvala, niti je pak gubio hrabrost zbog osude i razočaranja. Usred najžešćeg protivljenja i najukrutnijih postupaka uvijek je ostajao hrabar. Pravu sreću možemo naći samo ako se stalno učimo od Hrista. Oni koji zaista veruju Hristove reči i predaju svoju dušu njegovoj brizi i svoj život njegovom proviđenju, naći će spokojstvo i mir. Svet ih ničim ne može rastužiti kad ih Isus stalno veseli svojim prisustvom. Samoljublje je upravo taj činilac koji u dušu unosi nemir.